Kasna je zima. Priroda još uvijek spava. Ovo je vrijeme kada se donose velike odluke. Planiranje nove baštanske sezone je u svom finalu. Uskoro krećemo sa pravljenjem rasada. Tu i tamo ponegde pojavljuju se razni vesnici proleća. I dok čekamo taj prelomni moment kada će se priroda ponovo probuditi, vrijeme je da razmislimo o još nekim buđenjima. Da li želiš da u ovoj godini promeniš nešto po pitanju svog zdravlja? Svog kućnog budžeta? Da li želiš da svoju trpezu obogatiš intenzivnim ukusima sopstvenog organskog povrća? Ako je odgovor da bar na jedno od ovih pitanja, onda si na pravom mjestu. Hajde za trenutak da razmislimo u kakvom svijetu živimo. Ubrzani stil života i potrošačke navike su nam oduzele toliko toga. Kao da smo u nekom začaranom krugu odlaska na posao i odlaska u supermarket. U toj trci za nezdravim namirnicama smo izgubili mnogo. Izgubili smo dodir sa prirodom. Izgubili smo preko potrebno snabdevanje organizma svežim i zdravim proizvodima. Izgubili smo fizičku aktivnost. Hranimo se nezdravo. Ne razmišljamo o tome odakle dolazi i na koji način je uzgojeno to na oko savršeno povrće i voće. Ali trebalo bi da se zapitamo. Koliko je takav stil života loš i krhk i kako lako može da se rasprši taj balončić od sapunice, vidjeli smo skoro u doba svetske pandemije. U trenu su se rasprsli lanci snabdevanja i mnogi rafovi su ostali prazni, a cene otišle u nebesa. A mi, šta smo mogli? Bili smo samo nemi posmatrači. E pa hajde da više ne budemo samo nemi posmatrači. Hajde da nešto promenimo. Hajde da pokušamo da uzgojimo što više sopstvene hrane. Da, mi to možemo. Možeš i ti koji se pitaš kako kad ne znaš ništa o baštovanstvu. Možeš i ti koji misliš, ali ja živim u gradu, živim u stanu, nemam uslova za baštu. Možeš i ti koji misliš, ja nemam vremena za to. Proizvoditi svoju organsku hranu zapravo lakše nego što mislimo. I verujte mi na reč, vredno je malo se potruditi. Ne treba puno ulagati ni sredstava ni vremena. Ne treba mistifikovati baštovanstvo i uzgoj sopstvene hrane. Sve je to prilično jednostavno.
Pogledajmo šumu, na primjer. U njoj raste drveće, raste trava, ali rastu i razne jestive bobice, pečurke, razno divlje voće. Da li neko uređuje šumu? Pa ne. Priroda milionima godina samostalno funkcioniše. Bez pesticida, bez herbicida, bez prekopavanja i mehanizacije. Hajde da naučimo nešto od te šume. Da modifikujemo i prilagodimo našim potrebama to znanje i da oponašajući obrasce iz prirode bez mnogo truda uzgojimo sebi zdravu i organsku hranu. I verujte mi na reč, nećete se pokajati. Uštedjet ćete novac. Znaćete poreklo svoje hrane. Znaćete da cenite koliko je drugačiji ukus domaće organske hrane koju ste sami proizveli, a vaša tela će vam biti zahvalna, bit ćete zdraviji. Na ovom kanalu ću deliti sa vama svoje iskustva, pokazati vam kako proizvodim organsku hranu za svoju porodicu i prijatelje. Koje organske prirodne pripravke koristim za borbu protiv štetočina. Na ovom putu koji sam krenuo, prikazat ću vam svoje uspehe i neuspehe. Naučiti kako nešto ne raditi iz nečijeg neuspeha će vam u najmanju ruku uštedeti vrijeme. Za vas koji živite u urbanim sredinama pokazat ću vam da i vi možete da proizvedete dobar deo svojih namirnica. Lako, uz minimum truda i veoma malo prostora. Ideja ovog kanala je da probudi svest o tome da je jako bitno da se vratimo prirodi. Da radimo zajedno sa njom, a ne protiv nje. Da svako od nas može sebi da obezbedi makar deo svojih potrebnih namirnica. Za bolju i održivu budućnost nas i generacija koje dolaze moramo od nečeg da krenemo. A kad bolje krenuti nego sad? I odakle bolje krenuti nego od nas sami? Neka zelena revolucija krene od nas. Od male bašte na terasi, balkonu, tremu, na vrhu zgrade, do veće bašte u zadnjem dvorištu. Sterilni uređeni travnjak možda nekom na izgled izgleda lepo, ali taj travnjak možemo pretvoriti u mesto kojim ćemo hraniti našu porodicu i prijatelje, u pravu malu oazu zdravlja i mira. To parče okućnice može trajno rasteretiti vaš kućni budžet i može vas približiti prirodi od koje nas svakodnevno udaljavaju nametnuti loši šabloni svakodnevnice. Vreme je da posadimo to seme budućnosti. Mi to možemo. Vreme kreće sad.